Dobrodošli. Bolje te našla. Izvini što smo malo kasnili. Ništa se. Imali smo potrebu nekako da prvo sa svjetskom šampionkom u boksu malo popričamo duže, a onda Marko Luis nam je doneo radost muzike u studio. Divno, jer je... čula sam muziku, videla sam bokserku, oduševljena sam. Jel jesi? Da, mnogo je simpatična, mnogo je slatka i uopšte ne liči na boksera. Jesi li ikada imala ideju u životu? Ali neću više da budem onaj stereotipan ni to zastareo, konzervativan novinar, sa idejom da ovako mlada, ovako lepa, a već je uspela da napravi takvu situaciju. Jesi li ikada imala ideju u životu da bi možda? Ja sam konzervativna, ja sam treba budem glumica kao inovacija velika, devojčica pa ko će bude glumica. Pričaj mi nešto, ja sam konzervativni voditelj i zahtevam u stvari da te poslužim sa svežom čašom vode. Daj mi, evo ovako. Dobro, inače, moram, a rekli su mi neki naši gledalci, kaže, ti i Ljubinka pričate kao profesionalci, a sa druge strane kao prijatelji koji se znaju toliko dugo godina. I kao takvo nasljeđe tih razgovora, onda ti kažem da opet danas izgledaš neverovatno. Hvala. Dobro, je li nam takav i polazišna osnova za ovaj naš razgovor, da se smemo i da kažemo hvala, ili se, imam utisak, da što se većih strahota dešava u svetu, mi se sve na to više navikavamo i nekako nam ono što bi nam pre 4 mjeseca bilo strašno i podvali bi pod to da nas zabrinjava, sad nam dođe kao mlaka voda. I nešto to nam i nije bitno i što ima veze, eto to sad ide tako kako ide, pa vidjet ćemo šta će biti. Nažalost, tako je. Ja sam svojevremeno, javljajući se posle neke tragedije i nekog terorističkog akta iz Moskve, u nekoj emisiji rekla, ali Rusi su se navikli na terorizam, mi je odgovoreno, na terorizam i na zlo se ne može naviknuti. Nažalost, može. Navikli smo da gledamo te slike koje mi vidimo na televiziji i svuda oko sebe. Postale su obične slike i nikoga to više ne uznemirava. Jao, što je dosadno, promeniš program, gledaš nešto drugo ili gledaš u to i ne registruješ. Nažalost, tako je, čovjek je, možda nas to spasava, jer gledati ovo zlo koje mi sada možemo da vidimo, ja mislim da to čovjek koji recimo nije navikao, opet uslovno, zaista je ta reč preteška za ono što se dešava, vjerojatno ne bi mogu da preživi, zamislite onu decu, ono sve što se dešava. Da, ja stalno pratim i sada ću reći samo zato što imamo dobre odnose i ne samo zato, nego tvoj podcast ili tvoju emisiju na YouTube-u Moj pogled na svet. Da, Moj pogled, tako? Da. Moj pogled na svet i iz toga dobijem uvid ono šta su ideje o kojima treba da pričaš iz tog dela sveta. Međutim, prije nego što uđemo u taj deo sveta, hoću da te pitam za ovo nasljeđe ovog rata na Bliskom istoku. Kako Rusija na to gleda, jer nekada i nemamo priliku da čujemo osvrt Rusije na to, imamo priliku da čujemo ko bi tu rekao da možda Rusija ima umešane prste u što šta, ali da vidimo kako Rusija na to gleda i šta ona kaže po pitanju tih optužbi da ima umešane prste u neke stvari. Naravno da nema. Rusiji ne trebaju nigde ratovi. Rusija treba da se bavi svojom zemljom, svojim problemima i da ih rešava. I apsolutno je ne treba da rešava i druge i treće. Međutim, ona pokušava u Ujedinjenim nacijama, pokušava direktnim kontaktima da učini da ovo zlo što pre prestane, da se prekine makar privremeno, da se spreči. Mi smo juče imali priliku ili prekjuče da slušamo Putina koji je rekao na G20 je neko izjavio da su vrlo potreseni onim što se dešava u Ukrajini. Putin se naravno slaže da to nije za uživanje prizor, ali da li ste se potresli kad je rekao generalni sekretar Ujedinjenih nacija da je Gaza postala groblje dece? Oni se nisu potresli. I suština je u tome da Rusiju zaista boli sve ono što vidi i da ima želju, potrebu, a ja mislim da oni to osjećaju i kao obavezu, da pokušaju da nešto reše. Rusija je mnogo puta, odnosno Putin je mnogo puta rekao, obraćaju se zemljama G8 tada i zemljama sad u ovih 5 zemalja koje su članice Saveta bezbednosti. Naša obaveza je da svetu donesemo mir, da živimo u miru. Dakle, obaveza, a ne ni pravo, ne ni ajde budemo dobri pa da se malo, pa da malo eto tu nešto uradimo. Međutim, odgovora nema. Odgovora nema. Ono što nam se čini, a pričajući s ove strane, jer imamo priliku stvarno, a ne veštački, da imamo, da možemo da pričamo i gledajući iz jednog ugla i iz drugog ugla, da ni jedni ni drugi nikako da nekako apostrofiraju svoj deo krivice, bez obzira da li on mali ili ogroman, da li je Putin imao nekakav osvrt na Hamas?
I kako objašnjava ili kako procesuira te sastanke određenih grupa ruskih sa iranskim čelnicima i tako dalje u celoj ovoj situaciji? Rusija je u startu, ono što se desilo 7. oktobra, proglasila za teroristički napad i osudila. I svaki takav napad će uvek osuditi. Što se tiče, i naravno pokušala je u razgovoru sa predstavnicima Hamasa, pošto Rusija priznaje Hamas, kao što i mi smo priznali Palestinu. Kako, nisam sad osvatio, pošto Rusija priznaje Hamas? Priznaje Palestinu, da. Palestinu. Da. I razgovara sa onima koji tamo nešto odlučuju. Koji u ime Palestine mogu da razgovaraju. I, dakle, pokušala je i u razgovoru s njima, sa njih predstavnicima, da utiče na sve ono što se dešava. Nažalost, uspela je da oslobodi nekoliko talaca koji su Rusi i to je sve za sada. Možda i ovo primirje koje je danas počelo, nadam se da će se završiti makar tim razmenom tih zarobljenika, da će se to ostvariti, pošto sve dok se ne ostvari, strepimo. Možda i tu bilo i njenog uticaja. Što se tiče Irana, za Rusiju Iran nije ono što je za Ameriku. Iran je zemlja pod sankcijama isto kao Rusija, Iran je pod sankcijama zato što Amerika tako želi. Iran je bio u jednom trenutku, sve dok se nije promenila vlast u Americi, vi znate da je za odluku da ne proizvodi atomsko oružje dobijena Nobelova nagrada, komisija koja se time bavi, ne znam tačno kakav je naziv skraćeno za nas, ono koje sedi u Beču i koje se bavi kontrolom da se atomsko oružje ne pojavi u svakom. Jeste, dobijena je Nobelova nagrada jer je Iran pristao na to. Iran je zaustavio svoje probe tada, između ostalog i pod uticajem Rusije. Tako da Iran... Što ovih dana više nije situacija? U ovih dana pa nisam vidjela da Iran ima atomsku bombu. Ne, ali su svi odustali od tih ugovora ili su se distancirali? Pa nažalost nije Iran odustao. Odustala je Amerika pre svega. Trump je prvi ukinuo te ugovore, a vi ste u toj poziciji. Šta sad? Šta da radi? Da, da. Dobro. Ono što, o čemu razmišljamo jeste da bi to što traje trebalo brzo prestati, kada pričamo o tom nekom novom svetu, pričamo i o BRICS-u, pričamo o tim nekim udruživanjima jednog drugog dela sveta. Kako ti kao novinar gledaš na poziciju novog predsjednika Argentine i koji je inače rekao da će Argentina tek što je ušla u BRICS izaći iz BRICS-a, hoće da dolarizuje svoju zemlju. Šta to znači za opet jednu energiju i jedan pravac kojim su krenule te neke druge zemlje? Pa to će prvenstveno značiti nešto za Argentinu. Mi znamo da je Argentina u veoma teškoj ekonomskoj poziciji, teškom položaju i da nešto mora da se rešava. U momentu kad je sve loše, svako ko donese neki predlog, kao što je bio ovaj sada izabrani predsjednik, je favorit. Oni su glasali za promenu. Oni su glasali za neki bolji život, jer oni su nekad bili veoma uspešna zemlja, veoma bogata zemlja i odjednom su u takvoj bedi kakva se ne može zamisliti. Šta će on uraditi, mi danas ne znamo. Znate, iz iskustva svih naših znamo da se na izbore ide sa jednim idejama, a kad se pobedi, onda se sprovode druge. Imali smo gospođu Meloni, jeste i raznorazne druge. Kad dođete u poziciju da donosite odluke, mnogo drugačije razmišljate nego kad gledate drugog, vidi ovaj nema pojma. A kad vi dođete pa onda gledate pa merite pa ako uradimo ovo bit će ono, onda ćemo vidjeti šta će biti. Možda se njima sada čini, možda je to dobro za Argentinu, ja ne znam, nije moje na kraju krajeva da ocenjam. Jasno. Ako Argentini bude dobar, nekim je sa srećom. Jasno. A šta po tebi znači ova pobeda desnice u Danskoj, je li tako? U ovoj Holandiji? U Holandiji, izvinjam se. Šta po tebi to znači i kako gledaš tu klimu gde u stvari sada počinje nešto što nije nekako proevropski duh da pobeđuje onim određenim zemljama i iz ideje onoga o čemu si pričala u emisiji da ta neka stanica koja bi trebala da unapredi trgovinu gasom, koja bi bila bolje i gde u stvari neke evropske zemlje imaju veliku korist od toga, može da sada sve poremeti i da u stvari ljudi počnu da razmišljaju o sebi. Pa ja bih mogla da odgovorim isto kao sam odgovorila za Argentinu. Ljudima ne valja, traže rješenje. Dakle, Evropska unija im je dala, u jednom trenutku se činilo veliko bogatstvo, prosperitet, uspehe, čemu smo svedočili i zbog čega smo i želeli da budemo deo tog sveta. Danas im Evropska unija sve to uzima.
Ali evo iskreno da te pitam, šta misliš, pobjeda Holandije u Danskoj, to je kao da kažeš da kod nas pobedi ne znam šta. Odakle to dolazi? Pa, je li iz ovog suočenja sa sve više migranata sa kojima ne znaju šta će da rade, promjena kulture, klime? I manje para. Holandija je veoma bogata, ona se ne razmiče svojim bogatstvom i nigde mi ne vidimo. Ljudi su tamo jako bogati, ali to ne znači da će se odricati onoga što su stekli. Dakle, kad vi vidite da živite danas gore nego juče i za sutra vam se predviđa još gore, pa zašto biste vi insistirali na tom poretku i na tom redosledu događaja? Onda nešto menjate. I sad cijela Evropa polako, vidite šta se desilo u Nemačkoj. Nemačka, Holandija, Slovačka, Mađarska da ne pričamo. Dakle, ne žele više da trpe diktat da li Evropske unije, da li Amerike, da li Bajdena, da li ovog ili onog, potpuno nebitno. Oni žele da se razvijaju tako da njihovom narodu, njihovoj zemlji bude dobro. Eto, to je to. Da, ali ne možemo da sporimo da su se neki od njih razvijali i zbog kredita Evropske unije, i zbog pozicije. Ne sporim, već sam to rekla u startu. Jasno. To nisu, uopšte nije tako, ali sad im se to uzima. Kako kaže ona jevrijske poslovice, da Bog da imao pa nemao. Oni koji nikad nisu imali, oni ne mogu da se naljute, niko ništa ne može da uzme. Ali ako ste nekad imali, ako ste radili, na kraju krajeva, uzmemo Nemce, koji su sada u recesiji, koji su sve vreme pošteno radili i onda kad su zarađivali i sad kod to što zarade neko drugi da trećem. Dakle, nije čak on uzeo pa dao svoje pare, neću danas da primim platu, daću nekome. Ne, neko drugi je njemu rekao ti danas više nećeš zaraditi toliko nego ovoliko, a ovaj deo koji si ti stekao, ide u Ukrajini. Da. Kako ćemo sada da gledamo, ajde odmah da se prebacimo na tu temu, a Biden ili predsjednik Biden više nema tu moć da tako lako procesuira te milijarde dolara koje idu ka Ukrajini. I u novonastaloj situaciji, kada Izrael postaje prioritet, kako ti sada vidiš tu situaciju? Jer čak i neki evropski čelnici govore u prilog tome, pa gledaj, ovdje se traži na oružanja kao da mi toga imamo u izobilju, u nekim magacinima. Jel taj si tako rekla u sebi? Da, to je rekao Borelj. Pa nemam ja ovdje neki svoj magacin pa da ja dajem tako. Mislim, stvarno nema čoveka. Šta ćemo sad? Je pošteno rekao? Pa ne znam. Ja sad sa oružjem loše stojim. Odakle Borelju manas to skladište. Da. Šta da kažem? Kako će to Biden, kako će to Amerika, kako će to... Biden je uradio... Šta će to značiti i za Ukrajinu? Pa evo, mislim da Biden pokušava da uradi nešto što je, valjda jedino može, da prebaci na Evropu svoju obavezu, svoje obećanja, jer on iz budžeta sad ne može. Naravno da Amerika ima još 1000 drugih fondova iz kojih će oni, ono već su obećali 100 miliona, naći će oni još para za Ukrajinu. Ali to nije više ono, finansirat ćemo vas do sudnjeg dana samo da pobedite Rusiju i da morate da je pobedite, jer ako vi ne pobedite, mi smo izgubili. To je bila nekadašnja postavka. Sad je, ajde malo pregovarajte, a mi ćemo vam pomagati da vam pregovaračka pozicija bude bolja. To bi to otprilike sad izgledalo. Ali pomoć sad se prebacuje na Evropu. Ajde, Borelj neka da tamo, jer mi smo dali što smo mogli, a onda ćemo mi lepo da prodamo Borelju, odnosno Nemačkoj, ne znam, Holandiji, kome god. Kažu da kompanije američke koje se bave proizvodnjom oružja, da su im akcije skočile sa 0,80 na 8,90. Da ste čuli da je Biden rekao da se ovaj rat jako lepo isplati? Da. Kaže, naša industrija fenomenalno radi, pa šta? Vojna industrija je napredovala. Jel se njemu uzima više za ozbiljno to sve što izgovori i kako izgovori? Pa kao i uvek biraš ono što se sviđa, uzmeš ono što se ne sviđa. Ne, jer čak i nekad i u ozbiljno... Ali on je istinu tu rekao. Pa jeste, ali mislim to, ako je čak i istina, mislim, hvala mu što je rekao, ali neki ozbiljni politički... Čovjek koji je svestan što je pričao, on to ne bi rekao. Čak i ti kažeš pošten čovjek za predsjednika Amerike. Pa da, je pošten. A dobro. Ajmo ovaj susret. Kada sam video to, inače ja pratim politiku zbog emisije, pre svega, i trudim se da u tome budem što veći znalac, mada me to inače privatno ne bi me interesovalo nikada. Uspevaš, priznajem. Kada sam vidio tu sliku Xi Jinping i Biden, ja sam rekao, sad će sam ljubinko da vidim šta će sad da mi kaže na ovo. Kako je tebi delovalo ili kako je u Rusiji odjeknula i kako je u svetu odjeknula taj susret Xi Jinpinga i Bidena? Na različite načine. Svi znaju da su kineska i američka privreda veoma povezane. I da je i jedno i drugo zemlji važno da ti odnosi ne budu totalno pokvareni. Sankcijama koje je Amerika uvela Kini na visoke tehnologije, ne znam, G5 i šta sve tamo,
Kina je dovedena u malu nezgodnu poziciju i neki su procenili da je sad Xi došao kod Bajdena da moli da mu se ukinu sankcije. Drugi su procenili da eto i Bajden mora da razgovara sa Xijem, jer i američke, mislim, koliko ima para Kina u Americi, kad bi povukla, Amerika bi tog trenutka propala. Ali je li znači nešto to ko je kod koga došao? Pa, znači imamo oni, svetu, onu staru, neće Muhamed, bre, a će... noge, neće mu na noge ne, da to, dođe. To, je li znači to nešto? Pa u principu u ovoj situaciji on zapravo nije došao kod njega, on je došao na jedan veći sastanak, pa su se sreli, kako kažu, na marginama. Dobro. Ali to je trajalo 3-4 sata. Kažu da je to bilo u zgradi u kojoj je snimana Dinastija, pa su oni valjda mislili da će to napraviti 5 epizoda od toga, ili 5 sezona. Samo im je falilo John Collins i Crystal da naprave to. I nismo mnogo saznali o tome. To je vrlo zanimljivo. Sve su bile šture neke izjave. Mi ćemo da se, ne možemo da okrećemo leđe jedne drugim. Velike zemlje ne mogu da budu neprijatelji. Opšta mesta. Opšta mesta. Ali na neki način kao da je uvedena kontrola štete, da ne sme da dođe. Jer oni su bili potpuno prekinuli sve odnose, uključujući između ministarstva odbrana. Ono što sam čuo kod tebe u emisiji, rekla si da su čak i u ovoj situaciji Amerika i Rusija imali bolju, i sada, uvek imaju, bolju komunikaciju uvek nego Kina imaju i Amerika. Nikad nije prekinuta komunikacija na tom najvišem nivou iz ministarstva vojske jedne i druge zemlje. A između ono što, Kine i Amerike? Kina je prekinula kad je Nancy Pelosi došla na Tajvan i posle toga nije hteo da podigne slušalicu Xi kad ga zove Bajden. Sad Bajden pohvalio, ja rekao mi da mi se javi kad ga budem zvao. Što ne mora ništa znači. Ali znači u tim odnosima. Znači kad je Bajden u pitanju. Ne, ali kad jedan predsednik zove, a drugi neće da se javi, to nešto znači. U svakom slučaju, osim tih tako zvaničnih izjava, nismo videli ništa dok Bajden nije zapečatio ono što... Molim te mi, prokomentariši, reci mi tačno kako je on rekao. Pa, završen je sastanak, bila neka preskonferencija i neko od američkih novinara je pitao da li i dalje mislite da je Xi diktator? On je rekao, pa on je diktator. On vlada u komunističkoj zemlji, on je diktator. Naravno, Kinezima se to apsolutno nije dopalo i naravno Xi i uopšte Kinezi nisu, oni su malo drugačiji nego mi. Ni bolji, ni gori, prosto drugačiji. Da, apsolutno, i ja to isto mislim. Da, nema te takve reakcije na prvu loptu. On je jednostavno organizovao zapravo na jedan redovan sastanak Komunističke partije Kine i Jedinstvene Rusije, on šalje telegram da pokaže da između Rusije i Kine, znači istog dana kad ovaj kaže da je diktator, on izjavlja ljubav Rusiji. A jedan od zadataka cele te Bajdenove strane je bio da odvoji Kinu od Rusije. Aha. I, dakle, o tome niko ništa nije rekao, ali smo videli reakciju. Kao što je Kinez njemu, to je zanimljivo, Xi njemu pokazuje da uđe u njegov kineski automobil da vidi kakav je. Ne zato što on ima kola, nego zato što on ima sve ono što ima Bajden. I on njemu pokazuje, niste vi superiorni. Suštinski superioran u tome je bio Xi. Zato što Bajden više nema nikakvu polugu da utiče na dva svoja glavna neprijatelja, a to su Rusija i Kina. Tako, ne Kina, nego Iran. Iran i Kina. Tako on govori. Šta god, ne može više ništa da im uradi. Sve sankcije, 12, 112, 1200 paket, da uvede nikom ništa. To se završilo. Znači, a Kina ima. Kina može pošalje oružje jednima i drugima. Kina može da pošalje šta god im treba. Kina inače služi kao tranzit za ono što Rusija ne može da uveze direktno, nego preko Kine. Dakle, Bajden je taj koji ima kartu u svojim rukama. Sa druge strane, američko tržište za Kinu je... A tek obrnuto, američko tržište 350 miliona ljudi. Jedni bez drugih ne mogu da se složimo tako. A milijardu i po stanovnika Kine kojima Amerika prodaje svoje šta god proizvede. Dakle, jedni bez drugih ne mogu. Kina drži najviše američkih obveznica. To su ogromne količine para. I njihov promet godišnji je 900 milijardi. To su užasne pare. Tako da ne bi oni baš volili. Čekaj, vrte mi se sad. Ja što sad razmišljam, da li sam rekao da li 900, da li više od toga, ne mogu više. Čekaj, znaš šta me jako, mi je bilo zanimljivo kada si rekla da sada i oni koji su bili, oni koji zagovaraju rat ili koji nekako usijavaju atmosferu do toga da Rusija izvrši agresiju, specijalnu akciju, kako god da neki zovu, sada nekako nalažu ideju da se pregovara. Da, to je sad... Šta da se pregovara? Ko da pregovara? O čemu? Pa pre svega Zelenski koji se stavlja... Mislim, meni se sviđa. Bolje da se pregovara nego više da... Koliko je Ukrajina, na primjer, izgubila
Ili koliko žrtava se vodi sad? Pa, ogromne su žrtve, kažu da je više od 100.000 i to je bilo izrečeno pre nekoliko mjeseci i to sa zapadne strane. Ajde da uzmemo kao da Rusija ne mora da govori. Više od 100.000 pre nekoliko mjeseci. Da, sa ruske strane? Sa ruske strane mnogo manje, 3-4 puta manje, ali sa ruske strane se gine, ne može se... I to su žrtve, svaka žrtva je žrtva. Tako da, naravno da je bolje 100 dana pregovarati nego jedan minut ratovati. Međutim, u zakonu Ukrajine stoji da Ukrajina ne može da razgovara, Zelenski ne smije da razgovara sa Putinom. S kim misli da pregovara? Sa Bajdenom? Da. Sve vreme on neće da pregovara... Sad se Rusi prave viceve na taj račun. Može, kaže, slobodno, evo, mir može da se potpiše. Dajte nam Kijev, Odesu, Harkov, ne znam šta sve tamo. I onda nemate Ukrajinu, pa onda vidite šta ćete. A ima tu nekoliko planova koje su lansirali zapadni mediji. A to su? To su tri plana koja, naravno, sigurna sam da nijedan od ta tri plana neće biti tako kompletno prihvaćen. Ali jedan je to da Rusija uzme samo najbolje za Ukrajinu. Da Rusija uzme ove zemlje, ove teritorije koje su već pripale njoj, koje su već u njenom ustavu, to je taj deo, taj Donbas u suštini. I da se, ovo drugo ostaje Ukrajina, naravno Krim ostaje ruski i onda se ništa, dođe NATO tu i Rusija kaže ne. Tako ne može, jer će NATO doći tu, jer će se možda biti mir neko kratko vreme, pa onda sve iz početka, znači ne može. Druga varijanta je da u Rusiji uzme sve ovo što je pomenuo Medvedev, više u šali nego u zbilji, ali onda će da uzme i Rumuni, i Poljaci, i Mađari, i Ukrajine nema. Koji je po tebi stvarno, ali da postoji jedan scenarijo koji je najmanje boli i jednu i drugu stranu? Tako jedino mogu da kažem, jer posle ovoga što se desilo nema nikakvog rešenja, a da svi budu zadovoljni. Nema tu kompromis, jedino može da bude, ali bez Amerike nema kompromisa, nema rešenja. Šta god se dogovori od Zelenski, dok se ne dogovori Rusija i Amerika, jer odatle je počelo. Dakle, Ukrajina je naterana da uđe u rat sa Rusijom da bi bila, eto, ja ne znam, Amerikanci su mislili da se tako može uništiti Rusija, naravno da sad vide da su pogrešili. Dakle, mora da se dogovori šta će se Ukrajini, kako zvati, to je u ovom trenutku manje važno, sasvim je sigurno što je u ustavu Rusije, to je rusko i to je završeno. A da se na tome završi, morala bi Amerika da se povuče sa ruskih granica, a ne da prilazi još više i više, i da se da garancija da Ukrajina neće ući u NATO. Doduše, NATO već ušao u Ukrajinu, pa ne znam kako bi trebalo da izgleda ta garancija. Kada neki penzionisani zvaničnici NATO kažu da u stvari treba da u stvari Ukrajina uđe u NATO, a da se rat nastavi. Da, i to je sad ideja. Onda će da ratuje NATO, jel? Da, nadam se da neće. I ja sam sigurno da neće. Nadam se da neće. Nego, hoću ovo da te pitam, ali bez uvrede. Gotovo, ja sam se da ću vrediti, bolje nemoj. Šta mi sad znamo stvarno? Kao ideju da se to stvarno dešava. Jer evo, ja tebi verujem i lepo razgovaram s tobom ako mi je to privid da treba da verujem, ja verujem tako. Ko pobeđuje na tom ratištu ako je bitno? Jedna strana kaže, Ukrajina je odnela ne znam koliko, Rusa je proterala sa toliko i toliko teritorija, sa druge strane Rusi kažu Ukrajinci nisu uspeli u celoj ovoj avanturi zvanoj da potisu. Ko na ratištu? Pogledaj kartu. Pogledaj zapadnu kartu. Gde je Rusija? Jer su Ukrajinci možda ušli u Rusiju? Ne. Pričamo o frontu. Front se pomera vrlo malo i sporo, jer nema potrebe za bržim. Ja nekoliko puta ponavljam, ljudi zaboravljaju. Govorim o ulozi Amerike. Onog momenta kada Amerika kaže dosta, onda će se stati, ali dotle mora da se opstane u takvoj situaciji, dakle, nema nikakvog razloga Rusija da nešto žuri. Zašto bi sad će ona pošla ne znam koliko vojnika pa da izgine ovoliko, a oni će da se pomere za 5 km. Šta se dobija time? Ništa. Dakle, ja hoću da budem objektivna, strašno želim ja da znam i meni je to važno. I ako uzmemo da su u ratu, kažu, prvo strada istina. Obema stranama odgovara da pokažu bolju sliku o sebi i svetu, i zbog sebe, i zbog sveta, ali i zbog onih kojima služe. Naravno, da motivišu svoje ratnike, da, svoje vojnike, da motivišu, jer se lakše ide u pobedu nego u poraz. Dakle, ako sve to uzmemo u obzir, ajde da uzmemo zapadne izvore. Čitaj malo zapadne medije, koji do juče nisu pomenuli mogućnost da Rusija pobedi, a sada ne postoji mogućnost da Ukrajina pobedi. Sada postoji samo mogućnost da se pregovara, sada postoji mogućnost, priznajte da smo pogrešili, priznajte da Ukrajina ne može da pobedi Rusiju, priznajte da Amerika nije trebalo tako se ponašati. To govore
poznati analitičari, bivši oficiri, naravno neće niko iz Pentagona to da kaže, ali zapadna štampa, i to vrlo ugledna štampa, je prepuna takvih tekstova. Nama se medijima često ostavlja prostor da mi pričamo šta hoćemo ili koliko god možemo šta hoćemo, ali nekako visoka politika ne dozvoljava da se radi šta hoće. Ovo malo pre pitanje sam povukao iz ideje da u jednoj od tvojih emisija si pričala o Kennedyju, o tom atentatu, o tome koliko je vremena prošlo, a da još uvek ne znamo pravu istinu. Mi to imamo i u svom nasleđu istorije kada je naš premijer u pitanju. Šta to znači? Ono što sam zapamtio iz svega toga i što me onako vodi ka tome da lepog, dobrog sveta u ideji da sve bude idealno izgleda, nikada nije moglo da bude i neće biti. Jer taj i takav Kennedy, a pričala si o tom njegovom kontaktu sa ruskim predsjednikom tada, iz ideje da naprave svet idealnim mestom bez rata, bez hladnih ratova i bez suprotstavljanja takve dve velike sile, izgleda nije mogao da postoji. Nažalost, u istoriji su stradali svi oni koji su na takav način gledali na istoriju. Jer tu u politici jedne zemlje, pored tog frontmena koji je predsjednik i koji treba da pokaže i lepo lice te zemlje, i dobronamernost, i želju da bude mir, i da bude član Saveta bezbednosti, pa njih petora odlučuju o celom svetu. Pa pet zvezdica. Pet zvezdica, šta god. Ostaje mnogo drugih faktora koje mi ne vidimo. U slučaju Amerike, to su i u ovom baš slučaju Kennedy, to je Pentagon, to je njihova vojna industrija, to je ono što se u tom trenutku jako dobro razvijalo. I bez rata sa Rusijom, ili bar bez opasnosti, nije tada niko htio baš da rati. Bez opasnosti od rata. To se ne bi razvijalo. Ko bi pa bolje praviti, ne znam, frižidere nego puške, ako puške nećeš koristiti. A oni su pravili puške. I to je uslovno rečeno. Mi samo tu komunikaciju između njega, ta pisma koje su sada, jer je Rusija otvorila. To je vrlo zanimljivo. Rusija otvorila neke svoje tajne arhive. Pre toga je sva dokumenta koju imala o Lee Harvey Oswaldu, koji je tobože kriv. A to kad gledate, to smo mi... To je čovjek koji je optužen za atentat. Koji je optužen za atentat i koji ga su posle 3 dana ubili da ne bi pričao ono što je mogao da kaže. Inače je rečeno da je Rus, a čovjek je u stvari živeo 2 godine u Rusiji. Jeste, oženjen je Ruskinom. Bila priča da je Ruski Jevrin, da li jeste ili nije, zaista ne znam, nebitno je. Ali je činjenica da prva tačka za svaku istragu važna bila je obična snajperska puška koja se puni mehanički. Znači, ne ostaviš 3 metka pa da pucaš. Ne, nego otvoriš, pa staviš metak, pa opališ, pa drugo. Za 5 sekundi 3 takva metka nisu mogla. To su posle probali veliki stručnici snajperisti. To ne može se izvede. To znaju stručnici. Znači da je bilo sa više mesta, nije bio jedan. Sa različitih strana su stizali meci. To se vidi na slikama. Oni koji znaju da gledaju, ja recimo ne znam, oni to vide na fotografijama. To su kamere sve snimile, svaki pokret. Jesi čitala knjigu ovog obezbeđenja Đinđićevog? Jesam. 3. metak. Jesam, kako ne, Brzićevo, da. Da, čak i ovaj, kada je naš prijatelj, zato sam povukao priču o našem. Da, da. Hoću samo da mi kažeš o tim pismima. Da, to je zanimljivo. Znači, pored zvanične komunikacije kojom je rukovodio Robert Kennedy, brat predsjednika Kennedy-a, sa ruske strane ambasador ruski, Dobrinjin, postojala je privatna prepiska koja se vodila... Postojala je privatska prepiska koja se vodila preko drugih ljudi o kojoj se nije znalo. Njih dvojica su planirala da svet učine boljim, da se odnosi poprave. Nažalost, sad je naravno koliko je verovati sinu Hruščova, ali ne vidim razloga da mu ne verujemo. Kaže da je otac kad je čuo, Hruščov kad je čuo da je Kennedy umro, poginuo, pao na kolena i počeo da plače. I on je lično otišao da izrazi saučešće. On je postao visoku delegaciju na sahranu. A žena njegova je poslala telegram Žaklini, vrlo prijateljski, vrlo onako zaista iskren telegram u kome je izražava saučešće, da bi Žaklina odgovorila, pokazujući da ona zna za te tajne veze, da su njihovi muževi želeli da žive u boljem svetu i da je to na Hruščovu sada da on to nastavi i da završi taj posao koji su zajedno počeli. Tako da... Živ program, ja komuniciram. Ja sve u redu razumem. Ovo te pitam iz ideje, kako onda da razmišljamo? Čak i tada. Svo vreme. Prvo što svo ovo vreme mi ne znamo istinu. Naravno. A trudimo se da iz aktualnih... Samo ja bih rekla onu važnu stvar. To je sin Roberta Kennedy-a koji se sada kandiduje za predsjednika. Vrlo jasno i glasno kaže, mog strica ubila je CIA. Da.
Samo tako mogu da se sakriju tragovi. Nikako drugačije. 60 ljudi koji su na bilo koji način dotakli taj problem. Počeo od lekara koji vrši autopsiju do tog Lee Harvey Oswalda koji to bože pucao. Svi su poubijani u vrlo kratko. Za vrlo kratko vreme. Uključujući Roberta Kennedy-a, brata predsednikovog. Da. Jako interesantna priča i jako interesantno razmišljanje iz ideje da mi sada pokušamo gledaocima da saopštimo neke istine, a oko tako velikih stvari, evo do danas, istine nema. I za kraj, samo kratko, uvid u domaću političku situaciju, regionalnu, poseta čelnika NATO-a i neki statementi koji su dati, prvo poseta Bosni i Hercegovini, pa potom Kosovo, pa potom Srbiji, govori u prilog tome i da li uopšte to svetu sad iz ove pozicije ova situacija i ovo dvorište ovde gde mogu da se zametnu. Mogu, sve mogu. Kakve stvari uopšte interesantne ili će nas ova situacija u svetu koja je grozna spasiti da mi ne budemo interesantni? Ja se nadam iskreno će nas spasiti. Posetu regionu možemo da ocenimo na razne načine. Na svakoj od tih teritorija on je imao svoj zadatak vezan za tu teritoriju. Naravno, ne može se to odvojiti jedno od drugog, ali sam ubeđena, to je stvarno samo moje mišljenje, možda je pogrešno, ne znam, ali meni tako izgleda, da je došao ovde pred same izbore da poziciju vladajuće stranke nekako snizi. Jer prijateljstvo sa NATO u Srbiji nikad nije bio pozitivan znak. Da. Dakle, da je poseta nekog drugog državnika, to bi bilo plus za Vučića, na primjer. Ali da je poseta Stoltenberga, koja deluje prijateljski... Mi ne pričamo o izborima, tako smo se nekako namestili, jer bi onda morali da ulazimo u politiku. Ne, neću dalje, samo Stoltenberg. Dakle, njegova poseta pred same izbore snižava rejting SNS. Da, dobro. To je moje uvod. Dobro. Hvala ti puno. Nadam se da smo lepo sve... Kako smo počeli, tako smo i završili. Samo da te pitam nešto. Jel se slažeš sa mnom da jedna od najlepših domaćih voditeljki u savremenom delu ove naše istorije jeste jedna... Znaš šta, kad kažeš plavuša, to možda može da umanji taj deo topline, ali ne. Plavuša je kod nas negativan. Ne, ne, ali ona ima pozitivan predznak, da kažemo, jedna od najljepših plavuša domaćih voditeljstva. Meni posle Dunje Figenvold je moja sledeća gošća. Ja ću zato reći prvo, svet je lep kada sanjamo, ali i otvorenih očiju u narednih pored tebe i posle tebe. Jedna draga gošća nam dolazi u studiju, neću odmah da kažem koja, samo da vam kažem da je 30 godina od početka slagalica. Ona u belom, lepše nego ikada, a evo posle Ljubinke nastavlja se tradicija. Konkurencija, nego strašna. Dajmo sveti lepi kada sanjamo, a onda idemo dalje. A nije u redu mlađu staviti pored mene. Ne, nema to veze, mlad, ma kako? Pa evo ja toliko mlada, ništa on nije pada. Žali se. Dajte, sveti lepi kada sanjamo.